ovaj. Sjajna pobeda protiv Metalca, sutra gostovanje u Kraljevu, a u ponedeljak u Leskovcu, da li može da se iskoristi ovaj taj sjajan preokret ovde u Spensu koji smo videli proteklog vikenda, da se zabeleže možda dve bitne pobede, ovaj, da nekako i da se popravi plasman na tabeli, da se dođe na to neku treću, možda i drugu poziciju, u zavisnosti od ostalih rezultata? Pa naravno da može, s obzirom na to da smo sad pobedili Metalac, pa smo puni energije, krećemo protiv Kraljeva da igramo. Mada ovih poslednjih par dana smo slabije trenirali zbog virusa koji nas je uhvatio u klubu. Ali daćemo sve od sebe, idemo u Kraljevo i nadamo se pobedi. Znači, atmosfera u ekipi je dobra, da li, rekli ste, imate neki možda zdravstvenih problema, da li očekuješ od trenera malo da promeša karte? Pa, ne znam, vidjet ćemo. Ne znam. Hvala, da. Dobro je, dobro je. Odlično. Možda iskoristiti ovo osnovno. Može. Može. Treneru, sjajna pobjeda za vikend. I sada, za ostalo kolo sutra u Kraljevu, potom putovanje u Leskovac, već u ponedeljak u okviru redovnog kola i onda Čačak naredni vikend. Sad ulazite u taj neki evroligaški ritam utakmica. Čujem, ima i problema. Kakva je situacija u ekipi? Da li može ta pobeda da se iskoristi kao neki zamajac? Pa trebalo bi. Stvarno je važna pobeda, velika pobeda. Način na koji smo je pre svega ostvarili je ono nešto što je najvažnije. Da smo pokazali da smo tim, da smo pokazali da ne odustajemo i stvarno bi trebalo na tih posljednjih 5-6 minuta, to je tih posljednjih 5-6 minuta bi trebalo da nam posluže kao pokazatelj kako mi treba da izgledamo. Što se tiče situacije u ekipi, imali smo viroze dosta ove nedelje, ali smo uspeli da istreniramo. Bićemo svi na raspolaganju za utakmicu, jednu i drugu, ali činjenica je da stvarno su to dva onako gostovanja koja su, što su teška, što su u nizu, što su jedno za drugim, stvarno će biti onako zahtevno. Što se sloge tiče, izuzetno dobra ekipa, jedina ekipa u Košarkaškoj ligi Srbije koja nije poražena na domaćem terenu, sjajno predvođena ekipa, ekipa koja ima problem s povredama, ali koja to što ima, ima zaista sjajno, ima vruć domaći teren i mislim da će biti zaista izuzetno dobra i kvalitetna utakmica. Zdravlje ste pobedili, čini mi se tesno da bi se plasirali na završnicu Kupa Koraća, šta očekujete u ponedelju? Idemo prvo mi sa Slogom da se odmerimo, pa ćemo kad se završi utakmica protiv Sloge u Kraljevu da vidimo šta i kako ćemo sa Leskovcem. Nemojte mi zameriti što vam nisam sad govorio na ovo pitanje, ali zaista mislim da je to najpametnije tako, jer je Kraljevo nama trenutno fokus i ne sme ništa da nam remeti. Eventualna pobjeda sutra bi pomerila Vojvodinu na treću poziciju na tabeli, ako se ne varam. Ukoliko se poklope neki rezultati, da. Da, i kakva je situacija sa Čamparom? Evo, Čampara će da se posle određenog vremenskog perioda vrati sa minutima. Imao je prošle nedelje dobru trenažnu nedelju, onda se razboleo. Vidjet ćemo sad, bar da uvati 2-3 minuta u petak da bi mogu u ponedeljak da odigra i više. Hvala. Hvala puno. Sreći sutra.